www.snaganaroda.net Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan u Srbiji, zemlji čuda, svega ima samo para nema, to je valjda problem ili možda i nije, jo, šta, šta, zašto je problem ako novca nema, Vedran Grbin prisutan, Dragana Kukrić takođe, danas je državni praznik, eto pretpostavljam da oni koji su u mogućnosti ili imaju bar tu privilegiju da danas apsolutno ništa ne rade, uglavnom će iskoristiti ovo lepo vreme, barem kad je Beograd u pitanju, da malo prošetaju, čak i nije neka velika gužva u gradu, reklo bi se, prohodne su ulice, pretpostavljam da je tako i u ostatku Srbije, znači za sve one koji su danas imali tu privilegiju, jer u smislu, ako su već privilegovani da imaju neki posao, onda logično imaju privilegiju da praznuju, s obzirom da dobar deo Srbije ne radi ništa, pa u tom smislu ovim danim ne znači mnogo, osim kao neki istorijski datum koji se obeležava. Ali zato postoje podele u smislu deca koji idu i koja ne idu u školu, valjda neki praznuju, a neki ne, i to je sve moguće, znači to jeste Srbija, zemlja čuda. U svakom slučaju, što se današnjeg dana tiče, s obzirom da jeste neko lepo vreme, a i praznik je, tema nikad ne fali, nažalost, koje baš i nisu mnogo ružičaste, ja ću ostaviti ovako na slobodu svima kao varijanta, ono slobodna tema. Pričat ćemo, ukoliko hoćete, naravno, o onome što vas tišti i muči. Možemo da progovorimo i o tome šta je to skoro pre 100 godina, jel? Bilo na ovaj dan, mada sa druge strane kad pogledam, mi eto više nekako volimo da pričamo o nekim prošlim vremenima, o nekim ljudima iz tih prošlih vremena koji su obeležili neki period i epohe, a malo što što želimo da činimo u sadašnjem vremenu sami za sebe. To sve govorim iz razloga što sam evo danas imala prilike da čujem svakakve nebuloze od onoga da, jeli, kako rekoše neki, šta, stalno postavljate pitanje, lična pitanja vezana za novac, a niko ne pita za državu. Pa ne pita ni država za nas, dakle, svim prijateljima sa te strane, više navrata ste nam objasnili da država neće činiti više ništa za građani, da oni moraju sami za sebe da se postaraju i u tom smislu, ajte malo sjašite nam sleđa, bit će nam svima lakše. Čisto moja poruka za dobar dan, a u nastavku kažem, slobodna tema. U Srbiji smo zemlje čuda, evo ja rekoh, danas otprilike da kažemo da je ostavljena varijanta za neku slobodnu temu, možemo kažem da ćaskamo na mnogo toga što nam se trenutno dešava, inače privilegovani danas u Srbiji slave, privilegovani definitivno u odnosu na ostatak Srbije jesu oni koji imaju zaposlenje, pa u tom smislu i praznik koji se danas proslavlja. Inače, čini mi se negde da ta bruka koja postoji, otprilike gledali smo juče to frljanje sa nekim ciframa od 1.000.000 evra, od 700.000 evra, od ne znam koliki sve u nizu one nule možete da prebrojite, kako bilo da bilo, u Srbiji narod poprilično na ivici nerava. I u tom smislu, sinoć sam na društvenim mrežama to podelila, setila sam se kad smo išli negde još kao klinci, ono tipa osnovna škola, pa se upoznavali sa umetnošću, između ostalog postojala je jedna slika koja je mene prestravljivala, znači kao dete, to je od Munka, Krik ili Vrisak, kako ko je već nazvao samu sliku, i sinoć sam je negde našla i rekla da je to prilike stanje svesti svakog razumnog čoveka u Srbiji svakodnevno. Znači, čim izađete na ulicu, prosto imate, upalite televizor ili popijete s komšijom kafu i razgovor krene, prosto ne možete da se otmete utisku da je sve onako u popriličnom rasulu i haosu, i u tom smislu jedino što vam preostaje jeste da vrištite iz malog mozga i da se držite za glavu. Eto, kažem, nisam ni znala ću doći u poziciju da to bude otprilike neka naša stvarnost, ali tako jeste.
Inače, eto kao jedan podatak, da je danas, evo, 316. dan u godini, još 49 dana do kraja ili isteka ove 2015. godine. I zanimljivo mi je da, evo, već vidim da su pripremi, barem što se Beograda tiče, jelke, vidim da se iznose na one, barem ovaj kružni tok na Novom Beogradu, već se spremaju da ih usprave otprilike i zakite, pošto verovatno ćemo svi moći ovako da se opustimo, da uživamo i da slavimo, jer problema nema. Kad je pa bilo problema u Srbiji? Dakle, to je ono otprilike nešto što je mene uvek negde dovodilo u tu neku zabludu, koliko ljudi mogu da budu sebični, koliko ljudi mogu da ne razmišljaju o onima koji su u poziciji da prosto više ne znaju šta će sa sobom, osim da se drže za glavu i da vrište. I u tom smislu, danas kada se proslavlja u Srbiji, kada je praznik, kada se završilo jedno veliko srpsko stradanje u Prvom svetskom ratu ili ondašnjem Velikom ratu, predsednik vlade je u Srebrenici. To je baš zanimljiv jedan detalj, ali nije zgorega opomenuti ga. Prosto mi se negde samo nametnulo da razmišljam već prosto u simbolima šta njihove poruke u stvari znače. Tako da, u ovom smislu, sve oni koji su postradali tada i danas se to obeležava, eto, mi to praznujemo. Predsednik može sebi da dozvoli taj luksuz i da odaje počast nekim drugim žrtvama. Tako da, to su samo pokazatelji koliko i na koji način zaista poštuje sopstvenu zemlju i svoj narod. Mislim da je imao mesta i prostora u Srbiji da položi vence na mnogim lokacijama, ali eto, i odlučio se za ovaj korak. Umeđu vremenu, evo, dok sam sve ovo najavila, Miću kaže, pozdrav Gale, nadam se da danas u ovo lepo, gotovo prolično vreme, nisi imala problema da prijehaš na posao, znaš, već ono, kuća posao, luća posao, ili kuća posao, da. Ma nisam, malo sporije ide prevoz, ali valjda to tako, oni odmah naprave varijantu, čisto praznike, ali gužve neke velike nema. Kaže, a i kako bi kasnila kad danas na praznik Dan primirja, koji se kao državni praznik slavi od 2012. jer na današnji dan, 11. novembra 1918. godine, Nemačka je kapitulirala, te se u Srbiji i Evropi ovaj dan obeležava kao Dan primirja u Prvom svetskom ratu. Tog dana u Francuskoj, u specijalnom vagonu maršala Ferdinanda Foša, potpisano je primirje, što znamo, jel? Ono je bilo na snazi sve do zaključivanja konačnog mirovnog sporazuma u Versaju 28. juna 1919. godine. Danas ljudi na reveru treba da okače simbol ovog praznika i da se sećaju svih žrtava u Prvom svetskom ratu. Od vesti kaže, evo, premijer Vučić se po ko zna koji put nalazi u posti, vidiš da smo isto primetili. Bosni i Hercegovini, gde se u Potočarima poklonio žrtvama, inače u Srebrenici se danas održava dvodnevna investiciona razvojna konferencija Srebrenica 2015. Hajmo dalje, u medijima ne prestaje sve jači sukob gazde kurira Rodića protiv sad sve vidljivijih snaga oko premijera, pod znacima navoda Vučića, informera Pinka Sliniše Malog, veze sa mnogim tajkunima čiji prsti su bili u medu, kad je došlo do nelegalnog izvlačenja para iz fondova za razvoj mnogih zatvorenih banaka, pa da se ne iznenadimo, kad odjednom poput orkana nagrnu informacije o silnim aferama koje su povezane baš sa njim. O da, u vestima smo čuli da su lideri DF-a prijavili Centru bezbednosti Podgorica javni skup za 15. novembar u vremenu od 19 do 21 čas, mislim da je od 18 sati, tako su najavili bar juče. A kad već šamaramo po susjedstvu, zanimljiva je izjava jednog pravog lidera, a Srbina Milorada Dodika, koji je javno rekao da su svi izveštaji visokog predstavnika za BiH Valentina Incka čista laž. Baš mi se sviđa taj ton. Izjave otkad to nismo čuli ovde u Srbiji. Za sad toliko pozdrav tebi i svima sa Snage naroda. Ja ti se zahvaljujem, Mićo. I upravo ovo što si pomenuo vezano za takozvane afere između raznih listova, tabloida, medija ili kako god, tu se dešava ta priča o ogromnoj količini novca koja se pretakala s jedne na drugu stranu, dok eto, ljudi u Srbiji žive na ivici bede, što me negde vraća na onu priču, ajmo lagano da organizujemo jednu paradu nezaposlenih,
Nekako mi se čini da bi to bila prava stvar da pokaže pravo stanje Srbije. Evo, Gordana je tu, kaže, Dragana, šta kažeš na ovo što naša vlada daje 5 miliona evra Srebrenici, a Munira Subašić kaže da je naš AV samim dolaskom tamo priznao genocid. Nisam, eto, pročitala poruke pre nego što sam iznela upravo ovu konstataciju da na današnji dan čovek odlazi, jel tako, upravo ovaj, u Srebrenicu, a imao bi, kažem, šta da obeleži i ovde, ali iz nekog razloga mi se čini da je to potpuno druga priča, barem za Aleksandra Vučića, no na kraju to uopšte nije iznenađujuće, mislim, jer svi potezi njegovi su govorili upravo o tome da ga baš i nije mnogo briga šta se ovde dešava sa ljudima i negde smo zaključili zajednički, čini mi se, u nekom razgovoru ovde više puta da oni prosto i nisu naši savremenici, reklo bi se, ili ne žive uopšte u nekoj priči i vremenu u kome mi živimo. Tako da, šta da vam kažem, tako je kako je, kada će narod u Srbiji te stvari da preispita i da negde postavi na pravo mesto, to je drugo pitanje, a stvari stoje tako kako stoje, odnosno skoro pa nikako, reklo bi se. Da se pozabavimo tom dnevnom štampom, mada vidim da mi do vesti ima još nekih 5 minuta, ali ajde, da otvorimo bar priču. Što se politike tiče, kao udarnu vest, otvaranje poglavlja za Srbiju do kraja godine, u izveštaju Evropske komisije ocenjuje se da je Srbija načinila krupne korake u približavanju Evropskoj uniji. Juče smo, čini mi se, tu vest ovde izneli, danas se time bave dnevne novine. Ustavni sud Kosova suspendovao sporazum o formiranju ZSO, naravno vidim da se samo jedan deo briselskog sporazuma tu valjda suspenduje, da li će on biti održiv ili ne, to je naravno sve opet zamajavanje naroda, imamo čime da se bavimo u svakom slučaju, da li ćemo da se bavimo, otprilike sad su negde prevazišli onu varijantu dovoljna je jedna afera, kad su videli da niko ne reaguje na razne afere koje se otvaraju i da ljudi onako prosto to prećutkuju, više čak i kažem ni u skafu o tome ne komentariš, onda su napravili varijantu hajde ih zabavljamo sa više stvari, da vidimo šta će ko da nađe za shodno da to protumači na ovaj ili onaj način. I u tom smislu imate recimo aferu medija gde se tamo neki prepucavaju za one koji prate tu vrstu medija, imate znači ovo oko UNESCO i čitave te papazjanije, da li će ili neće, a onda imate varijantu oko Tanjuga, da se novinari malo bave sami sobom. Sa druge strane, danas poniženje još jednom profesije koja spada u kategoriju ozbiljnih, kao što su profesori, nastavnici, uopšte pedagozi po školama, svaka vam čast, dobit ćete 6.000 dinara. To je poniženje do krajnje granice kao jednokratna pomoć, ali, Bože moj, najavljuje se eventualno povećanje plata od 2016. godine. Penzioneri o svom jadu, da li će da imaju dedu, da li neće da imaju dedu, pa koga više briga za penzionere, važno je da im uvale neke nove lekove, jer otprilike spadaju u kategoriju pokusnih kunića. O hrani više niko i ne priča, da li je zatrovana ili nije zatrovana. Hrvati maksimalno pokupovali svašta nešto po Srbiji. Banje na prodaju, sve na prodaju, samo još da vidimo ima li ljudi, evo ima nekih koji nisu na prodaju, u svakom slučaju, evo pozdravljam kolegu Zlaju koji upravo ovde maši, sprema se da krene, ali hoću da vam kažem da stanje nikad gore, a negde mi se čini da su ljudi svako o svom jadu zabavljen, plus u kategoriji imate sferu interesovanja pa ćete o tome nešto trućati, a suštinski se ništa neće rešavati. Znači, to su vrlo zabrinjavajuće stvari, o tome niko u Srbiji, nažalost, ne vodi računa na onaj pravi način u smislu neke ozbiljne organizacije koja će iznedriti nekoga ko će neke stvari postaviti na pravo mesto. I još jedna stvar koja se takođe nameće, a ne mogu da je ne primetim, kada razgovarate sa ljudima u smislu da jedne druge, barem ovi na vlasti, optužuju za nekakvo nepristojno ponašanje, za ne znam kakve izjave, za ne znam kakve budalaštine koje jedne drugima upućuju,
zanimljivo jeste da samo onaj sa pozicije vlasti zadržava to pravo da sve živo oko sebe vređa i da čak i ne razume da to čini, što nam govori o tome do koje mere se Srbija srozala kada nas upravo takvi vode. Nažalost, stanje takvo kako jeste, vrlo ozbiljno, sve moguće crvene linije su pređene, sva crvena dugma su pritisnuta, samo je ostalo pitanje prosto da li smo do te mere ispritiskani da više nikad nećemo reagovati ili jednostavno može da se nađe u nekom kodu ili genetskom zapisu da još uvek postoje ti neki čvrsti ljudi u Srbiji koji će napokon neke stvari menjati. Prosto se nekako vezuje na ovaj današnji datum. Iako pogledate sve one žrtve iz Velikog rata i sve strahote i golgote koje su prošli, kakav je to materijal ljudi bio i na šta su sve bili spremni, danas, nažalost, u Srbiji materijal koji vodi ovu zemlju je sve samo ne onaj pravi. Ali na kraju krajeva davno smo kvalitet zamenili kvantitetom, tako da nema se tu šta više dodati. Vesti će, pa onda ću nastaviti sa naslovima. U Srbiji zemlje čuda, što dodam često u poslednje vreme, paradoks je potpuno ogludila. Evo ovako zvuče naslovi u novinama, čisto da znate o čemu se zapravo radi i zašto vas hvata mučnina u razgovoru sa ljudima koji prate isključivo mainstream medije. Dakle, počela sam od politike kao udarna vest, otvaranje poglavlja za Srbiju do kraja godine, a evo ima i još jedna zanimljiva tema, Katolička crkva bi da formira hrvatsku vladu. To je, ukoliko je nekome zanimljivo, takođe Borislav Stefanović tvrdio da je smenjen, pa su ga i smenili. O tome se danas priča, dakle, upitan da li će napustiti stranku i poslanički klub, Stefanović je kazao da njegovi potezi zavise od toga šta će raditi DS i dodao da će njegovi naredni korak uslediti vrlo brzo. To je politika večernje novosti. Sa druge strane, evo, imaju dodatak u penzioner plus pokloni, tako da penzioneri brže bolje pohitajte oko večernjih novosti, se izlomite. Drama u Libiji, Olivera Stepić, ćerka otetog vozača Jovice, molim Boga da moj otac ostane živ, dakle dvoje naših državljana zatočeno u kući na obodu grada Sabrate. Mnogo nepoznanica i zakulisanih igara oko otmice Srba. Mislim da će se priča tek razvijati, ali ajde da je damo vremena. Evropa nam broji svaki susret sa Rusima, Brisel objavio izveštaj o Srbiji, to je valjda udarna vest, i dvojica Vranjanaca povređena posle utakmice, Zvezdini navijači izbodeni u Skoplju, to je takođe vest koja danas, evo, prolazi kroz medije, valjda treba da se žestoko napadne sad neka druga priča. Evo, pred nama je, kažem, uvek mi je zanimljivo šta nam to naslovi donose, jer negde otprilike možemo da naslutimo razvoj događaja. Moram sad da stavim tri tačke, pošto je neko na telefonskoj liniji da ne čeka dugo. Dobar dan. Samo nemoj znak uzvika, to me plaši uvek. Prijatelju Bane moj, evo te prozivamo danima, zašto li te nema? Što? Jes, da nije, pa ne znam, nešto smo svi zabrinuti što se ne javljaš. Želim djole da nije kolesterol, ali? Nije. Ja rekao da te nije virus potkačio. Jeste, koji... jeste. Jeste, jel da? Sam se par godina i onda udarila rednja, pa obišla ceo krug u kući i tako. Da, svi smo onda u istoj poziciji. Mora i to nekad dođe. Pa da. Evo, ajde da prelistavamo. Može. Ajde, ja bih preskočio samo ovaj Rodić, Pink, i to sam pričao kod Milana, ništa se nije desilo što bi promenilo moje mišljenje, osim što se nastavila ta šareka perverzna igra koja, eto tako, ja tebi, ti meni, ali čini nikom ništa, smuti pa prospi i igranka za narod, onaj deo koga to zanima, ako ljudi uopšte imaju interes za to. Što se Tanjuga tiče, ova država može da se nazove smešnom u više segmenata, pa eto i to je jedan od. Znači, ja ne mogu da zamislim ništa više od recimo neke grupice urođenika koji tamo igraju neke dodole ili ne znam tamo oko nekog drveta, koji stvaraju neku državu pa će biti za jedno 100-200 godina, a da nema između ostalog i telegrafsku agenciju. To mi dođe nekako kao, ne može se reći da je stup države. Mislim, mi smo rasturili vojsku kao mnogo bitniji stup, rasturili smo pravosuđe kao mnogo bitniji stup od Tanjuga. I sad neko će reći tu je Beta, tu je ne znam Fone, tu ovaj, tu onaj. Nije to to. Nije to to. Država mora da ima neka svoja obeležja, neke atribute,
Znaš, kao što čovjek treba da ima sve udove, treba da ima i glavu, po mogućstvu i nešto u glavi i tako. Pa mislim, nema proteze za to. To ne može da se zameni. Mm-hmm. Što rekao ovaj veliki glumac Al Pacino. Najgori je prizor amputiranog duha. Za to ne postoji protetika. Znaš, neke mm-hmm. delove možda menjaš, ali to je mehanika. A ovdje je nešto drugo u pitanju. Druga je sad stvar što se 20-30 godina unazad od tog Tanjuga pravi, koliko bar ja imam informacije, manje više privatna firma. Mm-hmm. određenog čovjeka koji za to duguje zahvalnost ili ne duguje i tako dalje. Međutim, zovi ga ili sad nekom to smeta što je to telegrafska agencija Nova Jugoslavije ili ne znam šta. Pa dobro, smeta, ali preimenuj ga, nije bitno. Nek bude Tan S. Ma da, ali uopšte ime... Tan Srb. Neka izmisle nešto, nije važno uopšte. Ali mislim da je to državi potrebno. To je bilo nešto čemu se verovalo. Pa imaš i onom sjajnom filmu, ono, kako beše lajanje na zvezde, kako Tanjug javlja, ja tebe volim, i tako mislim. Tako je. U tom smislu se postalo je paradigma nečega što je istina. Mm-hmm. Pa je bilo komunistička istina, pa više partijska istina, pa ovakva, pa onakva, ali generalno su te vesti bile pravovremene, relativno slabo obojene navijanjem i ostavljale ti neki prostor da ti to sad premećeš po svojoj glavi, pa... Šta misliš? Misliš, ali si informisana. To bi valjda trebalo bude jedan od zadataka novinarstva, mislim. Pa, negde je bilo nekada, pa, znaš. Pa, bilo, ali znaš to što kažu dok je Bog išao po zemlji. Mm-hmm. E sad, znajte sad, ova deca što su postradala, izbodeni, navijanja. I to što je ambasador pri UNESCO, makedonski Albanac, gle čuda. Mm-hmm. Pa mu ovi odavde oštro naređuju da bude protiv prijema Kosova u UNESCO, a on eto, ne znam, poklekao je pred rodbinsko-plemenskim vezama, parama, otkud za ljubavi prema Kosovu i čemu. To su takve te igranke smešne, mislim, ne znam, pokušaj da ti, budem ti prijatelj tako što neću mnogo da te bijem, recimo. Mislim, potpuno besmisleno. Znači, ljudi, to je vaš predstavnik koji vašu državu predstavlja u jednoj svjetskoj organizaciji i koji tamo radi protiv moje države. Prema tome, vaša država uradila je nešto protiv moje države, tačka. Da li on to jutro imao temperaturu, napad Velšmerca, da li ga je žena iznervirala, da li je dete palo na popravni, da li je dobio pare, uopšte me ne zanima. On je zvanični predstavnik u visokoj instituciji jedne međunarodne države koji je uradio, nije uradio on. On je to uradio samo zato što ne može čitava vlada i ne može čitav narod makedonski, i svi koji su u Makedoniji i posebno ne može država koja je fikcija kao takva. Prema tome, jedan čovjek je to uradio. Kao što jedan čovjek potpisuje kapitulaciju, jedan čovjek, obično neki ministar, potpisuje neki međunarodni protokol, ugovor i ostale stvari, neka predsjednici država, vlada. Prema tome, to je tako. Mm-hmm. Šta je on pritom mislio, osjećao? Koje su ga muke razdirale ili navijačke strasti ili ne znam nija šta? To je njegov prizrenska liga u krajnjoj liniji. To je njegov problem. Mm-hmm. Prema tome, to je državni problem. I na to treba reagovati kao država. Što se tiče braće Crnogoraca, neću njih da komentarišem, osim što mi je malo gorko da, kako da ti kažem, ja se bunim protiv tebe kao države. Mm-hmm. Pritom tražim od tebe dozvolu, se bunim. Da, malo je čudno. Oročavam na 4-5 sati i mislim, nešto mi ne liči da se tako osvaja sloboda. Ali, a već viđeno negde otprilike. Pa viđeno više puta, ali ne bi da im, kako ti kažem, ne bi da im unapred nešto kvarim, navijam za njih i tu ima svega i svačega, ali šta god da ima, bolje nego ono što je zvanična crnogorska vlast, opet s aspekta moje države, jer mene ona prvenstveno zanima. Mm-hmm. Što se Dodika tiče, svaka čast, možda je to nediplomatski, možda je to tako, možda ovako, možda onako, ali jedan lider jedne države ima samo jednu obavezu, a to je da vodi računa o onome što misle ljudi koji čine tu državu. Prema tome, ako je on rekao da gospodin Incko laže ili iznosi lažne tvrdnje ili šta god, to je tačno. To je tačno. I na ljutu ranu ljuta trava ide. Prema tome, eufemizmi tipa zaobilazi istinu, ne stoji, izvučeno iz konteksta, gospodin Incko dezinformiše, šta god, to se srpski kaže, lažeš bre. Vrlo precizno. Pa misli, šta sad tu, znaš, nema potrebe da se presipaju šupljeg u prazno. On jeste tako malo neposredniji,
i nije jedini koji je takav, i da je sreće, mi bi imali još poneko koji je takav, i to ti je to. E sad, ono što mene najviše zanima, je ovo što si rekla za Srebrenicu. Nisam ispratio koja količina novca i u koju svrhu ide. Koliko sam ja razumela, to je naše ulaganje, investiranje, čini mi se, u bolnice i ne znam šta još. Nemoj me držati za reči, jer ja sam slušala sa pola uva. Prosto sam podatak da mi tamo nešto investiramo mi je bilo ovako malo zapanjujuće, a onda kažem i ovo o čemu se zapravo radilo, kažem, s pola uva sam čula. Vidi, meni je krajnje problematičan naš odnos prema Srebrenici. Kako sada stoje stvari? Ja neću dočekati neku promenu do kraja svog života, budući da ja o tome šta se tamo desilo 95. dobijam informacije sa muslimanske ili bošnjačke, kako god, strane, i dobijam sa srpske. Dijametralno suprotne. Tako je. Za mene delić sekunde, ne znam koji je već najsitniji, postoji, nema dileme koju ću da verujem. Znači, jednostavno, uopšte ne želim da se dovodim u dilemu, pogotovo što, evo, pogledao sam na ćirilici kad je Vučić objašnjavao doček njegov tamo, pa je on sada to novi deo mezare, odnosno groblja, novi oni tabut ili kako se sad zovu, znači nove žrtve posle 20 godina. Pa ljudi, je li ima kraja više? Pa je li ima kraja, aman, hoće li umreti neko, a da ne bude žrtva Srebrenice, mislim, znaš, možda malo ružno zvuči, ali obaveza onih koji govore o nekoj svojoj tragediji je da oni prvi pokažu pijetet prema tome. Što oni ne čine svojim ponašanjem. Ako se ti ponašaš kao trgovac šićardžija koji prebrojava koske, pa ti treba više dečijih, pa onda kosti odraslih, starijih, poturaš kao dečije, pa razne stvari radiš, pa ta gospođa Munira, ajde, što fizički je sve punija, nego je punija po svim osnovama. A da ne govorimo, Bane, o tome koliko je prema istraživanjima mnogih onih koji su tamo zabeleženi kao mrtvi, registrovani u širom Evrope, pa čak i glasali. Tako je, tako je. Prema tome, ja hoću da verujem onom čoveku, onom Slavuju, koji je Srbin, logoraš iz Sarajeva i ostalima. Jer me njihove muke bole, ja nisam ravnodušan prema Srebrenici i ona majka tamo kuka isto ko što bi kukala ovde, ovdašnja ili svejedno, brata Srbina iz Srpske republike i tako dalje. Tako je. U redu je se to i mogu da razumem, ali pravo da ti kažem, kad god ne znaš, ja mislim to, da li je Makijaveli rekao ili ne znam ko, kad država počinje da se ljulja i da propada, treba da se vrati na temelje, na osnovnu ideju na kojoj je nastala. I da krene da analizira gde je greška i zašto se ljulja. Pa će otkloniti problem, recimo, ili neće. E, tako ti je i ovde. Znači, vrati se na poslovicu. Šta ti treba, Dragana, u kući? Ili Branislave, to se u crkvu ne nosi. Dokle god ovde, pište gladna deca, ma koliko ovo patetično zvučalo, ali ti to gledaš. Gledaš majke koje plaču kad prevrću, nema više toliko male čokoladice koju ona može da kupi. To je tačno. Mi smo čokoladice kupovali za ono što ti preostane od bioskopa i ne znam čega još, pa neka sića, pa kupiš ono životinsko carstvo. Jest. Kasnije kako je išlo, kako je vreme dolazilo. E sad si te bananice krem prevrću, pa dal da nešto stipnem da kupim bananicu. Pa si izbegava danas jedan od najvećih zadataka neke mlade žene ili svejedno i bake koja vodi unuče, da ga ne vodi u prodavnicu. Da se dete ne traumira, da ona ne mora sad tamo da ga nešto vaspitava. Da ne crveni pred narodom, sve jasno. Da ne crveni pred sobom. E, to je muka. U takvoj jednoj situaciji ti investiraš negde nešto. Ima i Srba u Srebrenici, neće se tamo lečiti isključivo Bošnjaci. U redu je pomoći bilo kome. Ali u situaciji kad ti nemaš hleba da ideš. Ali zanimljivo mi je, znači, ako sam dobro, kažem, čula s pola uva da se, znači, otprilike investira u nekakve bolnice, ajde pričamo malo o našim bolnicama. Naravno. Ajde o tome da pričamo šta je u Srbiji, kako je stanje. U istoj toj emisiji je Vučić pokazao sliku neke bolnice, negde jug Srbije, ne znam sad gde. To je strašno, znači, to ne postoji. Ako si gledala onaj, to beše Ponoćni ekspres, kad onaj momak u turskom zatvoru završava. Mislim da da. Neku drogu, nešto Amerikanac. Da, da, da. Sad malte ne ceo život mu prođe da bi ga na kraju pustili i tako da. E, onako kako izgledao taj turski zatvor, to je Hayat ili Interconti u odnosu na ovu fotografiju. I ovo kaže, ovo ovako više neće moći. Pa čekaj, ovo ovako može 3 godine od kad si ti tu.
Jesi ti imao umeđu vremenu ministra zdravlja? Je li ta bolnica, recimo, u Vranju ili Aleksincu ili gde je bila, je ona postojala u to vreme? Kog, Lončar? Pa da. Sve jedno, i pre Lončara, mislim, koga god. Nije problem u Lončaru, zameniš Lončara i uzmeš, ne znam, Poklopčara i šta si dobila? Opet oni mučenici tamo kad, mislim, treba da idu od WC-a, koji jeste možda na negde kraju priče, ali ti on relativno lepo odslikava kako su onda, kakva je profilaksa, kakve su sterilisane operacione sale, kakva je šok soba, ta za oporavak, i to, mislim, sve ti je jasno kad vidiš ono kupatilo koje je sve samo to nije. Na tome, u takvoj situaciji ti ne možeš, jednostavno ne smeš da daš dinar običan. Ali, pazi, pored toga, Bane, on je upravo na današnji dan, kada bi se ovde trebalo, jeli, obeležavati upravo sećanje na srpske žrtve, on je otišao u Srebrenicu da tamo se pokloni. To je poseban psihološki fenomen koji prestaje da bude fenomen i počinje da se razvija u neku klicu bolesti koja treba zahvati što veći broj nas. A protiv čega vakcine nema, osim evo ovakvih razgovora, čitanja starih knjiga, razgovaranja sa nekim ljudima koje virus nije zahvatio. A sastoji se u sledećem. Na današnji dan mi smo pobednici i tačka. I tačka. Ta isti Srebrenice, ta Munira, jel, paradigma za pretkinjene, su gubitnici. I oni su vrištali od tuge kad su čuli pesmu Sarajevo ispod Trebevića, bit ćeš varoš Karađorđevića. Ali to je tako. Ni meni nije lepo što su štuke došle 6. aprila. I ja se vrlo nelagodno osjećam kad se setim Kragujevca i Kraljeva. I mnogih drugih stvari. I do 99. i posle 99. Ali ja ne mogu da menjam istoriju. To je tako. Možda i Nemcima neprijatno što su potpisali kapitulaciju u istom vagonu u kome su je potpisivali ranije, ne znam, Francuzi. Pa šta? Pa progutaj to što ti je neprijatno, pa to što ti preci ostavili. Ne mogu ja sada da, samo da baštinim ono što mi je lepo iz moje istorije i da se pravim važan, ja sam ovakav, ja sam onakav. Zašto sada šizi ta Austrija? Zato što od jedne moćne carevine, koja možda spada u prvih 5-6 u svetskoj istoriji, a svakako u posljednjih 100-150 godina, uz Rusku, ne znam, imperiju, šta ja znam, eto, Otomansko carstvo, tu je negde. Na šta se svela? Ne smeš da se skijaš, spusti je zabranjen. Možeš samo ono, znaš, da ideš levo-desno, da ne probiješ granicu. Da ne povrediš teritoriju nekog. I možda i odluješ, ali isključivo u vis. Znaš, ne samo teritoriju, nego što ne, oni imaju i program. Tačno ti znaš da su oni godinama morali da prime, ako se ne varam, 10.000 stranaca svake godine. Tako bilo. Je. Tako je. Znači, pa oni su imali... ne govori se džabe da su Turci kretali na Beč koliko hoćeš puta, ali da su ga sad osvojili. Jer kad se prebroje tamo, vrlo čudne su brojke, čudne stvari govore. To je austrijski problem. Oni su se voleli, ljubakali s tim Turcima preko naših leđa uglavnom. Pa ljubite se i dalje. Tako je. Zašto mi da budemo smetnja njihovoj ljubavi? A to što onaj Gosan Sebastijan nešto nas voli, ma nemoj bre da me voliš. Uopšte me ne zanima bre. Mene voli, recimo, pod navodnicima, u nekom smislu bratskom i nacionalnom. Voli me Mile Dodik i ja volim njega. Pod Miletom Dodikom podrazumevam sve Srbe koji žive tamo. Mada bismo mogli tu kategoriju da svedemo i na porodicu i to mi je dovoljno. Znam pa jeste, stvarno u smislu iskrene ljubavi. A je zaostalo da se pošalimo pa da se poštujemo, recimo. E, u smislu bilo... iskrene ljubavi, ali čim neko kaže Srbin gde god da živi, što kažu od Pariza do Vladivostoka ili ako hoćeš od Kragujevca do Johannesburga, kod mene se javlja pozitivna emocija. Ja njega volim odmah. Pa to je i prirodno. Mogu svašta da mu zamerim, ako je loš čovek, ako je lopov, ubica ili ne znam šta, mogu da ga osudim. Ali ne mogu da kažem da nije moj. E, prema tome, danas smo mi pobedili. I danas me baš briga da bilo koji moj predstavnik, da li je izabran mojom voljom, tvojom ili nije, ili ovako ili onako, da bude bilo gde osim ovde. Da li će otići, ne znam, da obiđe ovaj spomenik ili onaj, ili vojno-istorijski muzej, ili šta god. Ali šta sa, zbog čega, dokle ta bolest? Da se izvinjavam nekom što me je masakrirao i maltretirao i pokušavao da mi izbriše s lica zemlje, a ja toliko bio bezobrazan, hoštapler jedan mali, gedžuravi šumadinac koji ga je pobedio. Pa sad Regensburg, Augsburg, Austerlitz blede pred recimo Cerom, pred Kumanovom, pred Suvoborom, ako hoćeš i pred Mojkovcem i tako dalje, blede pred tim. Jer oni koji su pametni u svetu, a pameti ima, samo je, eto tako,
uvek će prostota da opseni. Ali i oni kažu da jedan mali narod zadivio svet. E, taj mali narod i u toj bivšoj SFRJ i u toj Evropi, to su samo Srbi. Upravo tako. I to je tako i može da dubi na glavi kogo doći u Srebrenici. I da proba ko zna koju reviziju istorije, opet mu je džaba, da. Znaš kako, sve to na kraju dođe na svoje, međutim, poenta je, znaju ti kreatori tog novog svjetskog poretka, ja ne volim te izraze, znaš, da li je Evropska unija četvrti rajh ili je, ne znam, obnova Austro-Ugarske, svakako ima toga, ali ti ljudi koji to kreiraju, oni znaju da će istina kad tad izaći će na videlo. Međutim, trude se da ovde što više mentalnih i nacionalnih bolesnika dočeka tu istinu. Jer ako ti rasturiš narod ovde, po svim frontovima, pa iza čeone kosti mu napraviš promaju onako dobru i ubaciš motrov neki, šta znam, onda je potpuno svejedno kakva će istina da mu bude servirana. To je tačno. Jer on je gotov, znači on je prepariran kao onaj melting pot, onaj američki, u koji ubaciš šta god, doćeš na kraju, ti ispadne odgovarajući broj istih, glupih, primitivnih jedinki sposobne da izvedu samo jednu operaciju, a to je da sluša. I takvi se uglavnom i traže. Takvi se traže jer su... Sledbenici i slušači, to je... Imaju dve osobine dobre, mislim pod navodnicima dobre, ali dobre za gazdu. Jedna je što su upotrebljivi, ti mu kažeš arbajt i on staje za onaj strug ili plug ili operacioni sto ili šta god i arbajtuje. A istovremeno druga osobina je što je krajnje jednostavno zameljiv. Da, potrošna kategorija. Pa šta ti imaš eksere, recimo broj 6 ili ne znam, 4 ili 10 ili šta, koji treba negde zakucaš ili zašavljaš. Ti nemaš emociju prema njemu. Svi su isti. E, tako se pravi čovek. I zato mi moramo da se izvinjavamo svima, zato naša deca već su tu negde, te belo se ljuljaju, a više i nisu deca, nego su u uzrastu kad treba da rađaju svoju decu, koja kažu, ovo ti je prvi stepen, dosta bre više s tim, recimo, s tom Kolubarom. Koga to više zanima kad ja ne mogu da kupim, ne znam, iPhone taj i taj ili šta god. Tako je. Znaš, mislim, onda s druge strane to ne sme da ti kaže neko ko je neki pametnjaković, navodno neki poslanik ili ministar, i koji ti kaže, znate, dokle god ste nezaposleni, nemojte pričati o Cerskoj bitki ili, ne znam, o proboju Solunskog fronta, jer to vam neće doneti hleba. Ili što bi rekao onaj u prostačkoj varijanti, patriotizam se ne sipa u traktore. Aha, bravo, to je bilo, tako je. Ne, burazeru, ne sipa se patriotizam u traktore, to je tačno, ali se sipa u glavu. I naravno, to je temelj. A oni ga urušavaju. A glava u kojoj između ostalog ima i patriotizma. Sipa će nešto u traktor svakako. A u traktor možda sipaš suvo zlato, on čoveka napraviti neće. Moći će da pore pa da ga nahrani, ali mnogo štošta na ovoj zemlji jede, a ne zove se čovekom. I zna to i taj koji priča o patriotizmu i traktorima, a pogotovo znaju ovi velemajstori koji nam kroje kapu i koji ruiniraju našu svest i decu koja treba sutra da svoju decu postavljaju uspravno. Da se ne uznose zbog toga što su pobedili. U redu je, pobedio sam. Ali ne dozvoljavam ti da mi ni jednu žrtvu, u sećanje na koju i današnji dan se obeležava, da mi umanjiš i da me perverzno teraš da se izvinjavam što sam bio žrtva. I što me nisi ubio dovoljno, što bi rekao onaj, mislim, u šovinističkoj farsi ili gde. Tatić, oprosti što me nisi ubio skroz. Skroz, tako je. Znači, neću da dozvolim i volim što, i bez obzira što klinci, kako ti kažem, vreme prolazi i sve se menja, neki pokleknu pred tom indoktrinacijom, mislim da generalno imaju dovoljno snage. To se vidi, poslednji put se recimo onako baš videlo kad su bile one poplave prošlogodišnje, da ima sile koje će da ih pokrene, međutim, velika krivica je nas koji ne pokrećemo tu silu. Tako je. To je ono što smo mnogo puta govorili, da li je nečinjenje gore. Gore, gore. Tako je. Gore. Nečinjenje nekad zna da bude u nacionalnom smislu kontraproduktivnije od lošeg činjenja. Jer ću te lošim činjenjem potaći da uvidiš da ja loše radim,
pa ćeš da se pobuniš i da uradiš nešto dobro. Ili mene da guraš ka tom dobrom činjenju. A ne činjenje je strašnije. A ne činjenje stvara letargiju u kojoj su svi isti, svi su lopovi, ovde nema spasa, aj se ispoubijamo, aj da se iseljavamo, aj da se besimo kolektivno, jer sve jedno, živi smo mrtvaci koji hodaju, svi smo mrtvi, samo još nije nam opelo održano. A i to će skoro, nije pravo. A to će skoro, neće skoro. Neće, zato što sigurno postoji neka energija. E sad ono što si rekla i ti danas, da čudni su putevi gospodnji, kad će fitilj, gde je okidač i tako dalje. I to se ne zna, ovako danas kako deluje, ne nazire se. Međutim, prosto nemoguće. Ne znam primer samouništenja ovakvog, pogotovo što, pravo ti kažem, ja sve više verujem u inat. Ako ništa drugo. E, dobro si primetio. Upravo, pošto smo slavili Mitrovdan i sad imali smo punu kuću gostiju, jedna mlađa generacija od mene i tebe, znači ovako, nekih 20 i neku godinu, počeli su iz inata da pišu ćirilicu. Da, da. I to mi se dopalo, znaš, pa i to je nešto. Pa vidi, ovolika količina maltretiranja, pazi, mi smo narod koji imamo kičmu. I hiljadu puta smo se isprsili tamo gde bi se mnogo jači povukao. Ili bar krenuo onu priču, ajde da ne znam, debatujemo, da pregovaramo, da cinculiramo, trgujemo i ostalo. Mi smo rekli ne, hoću na kolac, ali neću budem Turčin, hoću ne znam ovo, ali neću ono i tako. Imamo milion dokaza za to. I sad jednom takvom narodu ti šamaraš sve i gumicom mu brišeš sve na što je on ponosan. U nekom trenutku ta inače da proradi, da kaže, alo bre, čekaj, stani više. Kazaće dosta. Znači, sve si mi uzeo osim života. I neću, hoćeš da napraviš od mene praznu ljušturu i da u nju sipaš to što skuvaš u tom tvom loncu. E, ne može. Ako treba se vratim na proju, na ovo, na ono. Nismo mi možda kao što su bili naši stari, nisu ni oni bili toliko sjajni koliko mi pričamo. Svega je bilo i tada i sada, ali će taj inat... mada je to relativno slaba garancija u smislu, znaš, nema oročavanja, ti ne možeš sada kažeš voleo bi jedan inat recimo u iduću sredu oko 12:15, znaš, to ne može tako se naručuje, mada je i spontanost je loša jer ona bukne pa se brzo gasi. Ima nešto i u organizaciji, ali eto, verujem u inat i verujem, to sam negde napisao na činim sa grupi našoj, verujem u žene. Jer pazi, onog trenutka Kad meni majka bude rekla, sram te bilo, sediš tu, dozvoljavaš da mene šikaniraju, uzmu mi 20% pa mi daju 0,75%, ne znam i tako dalje, što sam ti rodila kad si takav, kad mi žena kaže, sram te bilo, guram se, ne znam, po autobusima, tamo šutiraju me, smrde, otkud znam šta rade, kad bi, recimo, ćerku nemam, ali da imam, kad bi rekla, bre, ćale, sram te bilo, ne znam, nemam pare za ovo, za ono, ponižavaju me svuda, ne znam šta se treba da radim, ne bi li se zaposlila, a i to je, i kad uradim, to je mutno i tako. E, tog trenutka će se postideti i sinovi, i muževi, i braća, i već ko koga ima, i žene će nas poterati, jer očigledno da smo mi dosta inertni, ali i to će biti, znači, relativno su mi ovako imaginarne nade, prema tome verujem u inat i u stid. Da se nadam. Ali kažem ti, slabo šta nam je drugo ostalo. Jest, hvala ti, ba ne. Pozdravljam te. Svako dobro je virus da brzo oteramo, znači svaki eventualno koji, dobro, još uvijek se vuče i rekla sam vam još na samom početku kad je krenula ova epidemija raznih virusa, a pogotovo ovog koji traje poprilično dugo, da povedete računa, prosto, evo, meni je četvrta nedelja, još uvijek se rvem sa njim, tako da ako možete da zaobiđete sve koji su u toj poziciji, gledajte lagano da to uradite. Da, evo, Bane dosta toga upravo izrekao i zanimljivo jeste kad pogledamo danas i malo pre što je rekao, mi smo pobednici i tačka, i upravo sa te pozicije ako gledamo, tada smo to bili i jesmo, i to je nešto što je kroz istoriju zapisano, ali upravo predsednik ove vlade odlazi na jednu drugu lokaciju danas i tamo onda je počasti, tu su ako neke poruke koje su vrlo, vrlo značajne. Dule je na Skype-u. Dule, dobar dan. Dule, se čujemo? Da. Ja vas čujem. Nisam ja vas čula, pošto mi se Veki nešto zamislio, pa smo morali malo da ga budimo tamo. Mešaju se. Da, da.
Šta sam hteo, ovo oko Mileta Dodika. Sećate li se vi, Dragana, onoga Slovenca koji je ovde stalno dolazio, ja ne mogu nikako da se setim kako se zvao, koji je bio nešto izvestilac za Srbiju, za Balkan, od strane Evropske unije. Ne sećam se imena. Onaj sa Jarećom Bradicom. Da, znam koji, kad tačno mu lik sad vidim, ali imena ne mogu da se setim. Tako je, nikako ne mogu da se setim njegovog imena. E vidite, on je kod Mileta Dodika isto pokušavao i ovaj mu zabranio ulazak u Evropsku, u Republiku Srpsku. Pa lepo. Ozbiljno. I on nikad više nije tamo otišao. Volim lepo. Ima još jedan detalj koji se ovde, ja ne znam gde sam to pročitao, kad su, vi se sećate ovde kad je ovaj bio na Ćirilici, kako je patetično ispričao svoje spavanje na Patosu. Jeste. One, mislim, kako ga nije sramota da neko nešto tako priča. To je samo, ja ne znam da li je on normalan kad može tako nešto da ispriča. Svi se to pitam. To je, ozbiljno kaže, pa to je dokaz kako se oni odnose prema njemu i šta misle o njemu. Razumete? I on sad to, šta on misli nas ovde da ga sažaljavam zbog toga. E vidite, to su oni pokušali sa Miletom Dodikom. I znate šta je on uradio? On je ovako rekao, kaže, kako god se vi možete da se dogovorate i kako god se dogovorite, ja odoh u hotel, a vi kad se dogovorite, pozovite me, pa ako dođem. Pa pošteno, što bi se čovjek zamajavao njim. I tu je razlika između njega i ovih ovde. To mislim, lako je biti krpa, a čovjek, to je već malo teže. Šta sam još teo da kažem, da ne zaboravim, ovo oko ove Srebrenice. Sećate se da je Vučić bio, isto je ovde neki bio praznik kad je bio kod Kitarovićke. Sećam se. Je tako bio neki praznik? Tako je. Ja ne mogu da setim samo koji je bio. E vidite, ajde što je otišao i što je spremio te pare, ja sam gledao jutros Tanjugov izveštaj, rekao je pristojne pare ćemo dati, velike pare ili velike, nije bitno, za Srebrenicu. Pa ja ne znam da li mi možemo sada da shvatimo. U Savetu bezbednosti nije prošla rezolucija. U Srbiji je prošla. Jer samim tim on priznaje ono, i on je dobio zadatak da to prizna na neki drugi način. I on to sada radi. Zar nije? Jest. Eto. Znači, mi moramo da budemo svjesni šta on radi. Jel, to je to. Pa to jasno pokazuje svojim delovanjem. Nema drugi. On pokazuje svojim delovanjem šta radi. Ona babetina, ona munira, što kaže Bane, koja je napravila velike pare na toj Srebrenici, je u pravu. On je došao tu da prizna i gotovo. Šta ima tu dalje? Baš tako. To je to. Nema, mislim, ako mi sad, ako neko smatra da je to u redu što on radi, mislim, u redu je. Mislim, ja nemam ništa protiv. Ali ja mislim da je ovde prošla ta, kako se one zvali, tamo u Savetu bezbednosti. Ima još jedna, vi ste, Dragana, pričali o ovim medijima jutros i naslove. Dobro, to je i štampani medija, jel? Jesu, da, štampani medija, ali to je otprilike ono što će ići i na televiziji, da. E, ja sam našao na faktima koje je Dijana Milošević, ona je bila tu kod vas, tako? Jeste, kako da ne, Dijana je ovde bila 2 godine, a vi uporedo na faktima, da. Jeste. I Dijana je, ima naslov, kaže, verujete li Vučićevoj tvrdnji da mu strane službe rade o glavi. I, pazite sad, ima tu jedan mali članak i onda je ona pitala, ima njihovi komentari, Branka Pavlović advokata, Marko Nicović, Branko Krga, Peđa Dimović iz Beograd sindikata. I svi su oni nešto rekli. I za kraj je napravila, ja sam se oduševio, našla je Žiku Nikolića iz Šarenice. Znate ono kako? Kako ne? Žika Šarenica. Žika je rekao
Žika je rekao pet rečenica. Ne znam šta bih još na tu temu rekao. Ne pratim te stvari. Nisam se mnogo interesovao. Godinama radim zabavni program i nisam se bavio drugim stvarima, prepucavanjima i sličnim. Ne znam šta bih vam još na tu temu rekao. Pa čovjek čuva svoje radno mesto, šta ga briga za ostalo. Da, a nevjerovatno, kakva je to gnjida da se on, da on tako nešto kaže kao da je pao sa Marsa. Ali dobro je, što pojma, ma kakvi, pa naravno. A Žika drma i trese kako se uzme. Žika Seljak čuveni, pa to je, a dobro, šta ćemo sad, tako je, kako je, da. Žika Seljak, jeste, Žika Seljak. Ali tako ga interno zovu, niči, nije. Znate, dokle čovjek može da ide, razumete, da se odbrani, on se tu odbranio, branio se, razumete, kao da nikad nije šetao po Srbiji, po Panađurima tamo i okolo i ne zna šta se u Srbiji dešava i kako narod živi. Ali on ne zna. A da RTS je, kad bi RTS recimo bio ozbiljna kuća, ko što nije, kako želi da se predstavlja, koliko gafova je Žika Seljak imao u svojim emisijama, koje su naravno, pošto se uživo narod gledao, da je to ozbiljna kuća medijska, da je Žika odavno ne bi postojao tu, a ne da on i dalje drma i trese i ubira lovu i to dobro. Jesno. Ma jasno. A on ne. Zato kažem da je Dijana ubola. Tako dobar što se kaže ubod, ono da je to strava. Baš je ovo, mislim, neverovatno, neverovatan čovjek, svaka mu čast, treba biti takav. Mnogo govori, da, to što je rekao. To je ono što ja stalno pričam, to govori o našim novinarima. Razumete? Kako da ne? On sebe predstavlja kao narodnog čovjeka. Seljak, jel? Seljak, Žika Seljak. Ja se time ponosi, a pojma nema šta se dešava. Tako je. Strašno, strašno. Hvala, Dule. Sve najbolje, prijatno. Takođe, svako dobro. Da, evo, zanimljivo izgleda Srbija iz te perspektive. U svakom slučaju, evo, podsjećaju nas ovde i Aleksandar i Vladislav i Miodrag da je Jelko Kacin, tako je, Slovenac, pa negde stane čoveku misao s obzirom koliko ih je bilo do sada, ko će ih sve popamtiti. Mićo mi, evo, šalje još neke poruke, kaže, pada vlada, tralala, jel, to je ona pesmica, ali kaže, nismo mi te sreće ovde u Srbiji, ni da ćuskije padaju s neba, ali pala je vlada u Portugalu. Ja mislim da je to Portugalija, ali dobro. Samo dve, kaže, nedelje nakon formiranja, kako mediji javljaju, tačnije fakti.org, naime, umerena socijalistička partija udružila se sa komunističkom partijom i radikalnim levim blokom kako bi dobili većinu od 122 poslanika i tako dalje i tako dalje, ali mi će komentariše vele oborili vladu onih koji su u njihovoj zemlji radili po diktatu kreditora kao Vučić, pa narode Srbije šta čekaš, penzioneri, radnici, novu samilost međunarodnih finansijskih lešinara zvanih MMF, Svetska banka, EBRD, oličenih u liku premijera Vučića i ostalih njegovih podsuznih muva. Kaže da nije dosta poniženja, ni podaštavanja, ni podaštavaju nas oni koji su višestruko poganiji i pokvareniji od nas, zar vam još nisu prokrčali gladni stomaci, pogledi koji sklanjate od svoje dece kao izraz nemoći što im ne možete priuštiti ono najosnovnije za život. Kaže da, kao prvo ugasite televizor u nedelju dana za početak, uključite mozak i izađemo na ulicu da iskažemo svoje dužničko ropstvo i uništavaju nam, kaže, domovinu. Predlažem i moto za okupljanje, vala dosta je stvarno bilo. I evo, ovdje ima još jedna poruka, neka sam dočekao da čujem i ovo, pa makar sutra pao na crnu, kaže, zem staniju, povodom sramnih odluka Milovog režima u vezi one rezolucije i navodnom srpskom genocidu, pa ovo u vezi UNESCO, opozicije u Crnoj Gori, oličena u vidu lidera DF-a. Samo malo pobežem i da, poslala je jasnu, nedvosmislenu poruku svima, čujemo najvažnije iz njihovih poruka i sad ovde sve prosleđeno, hvala ti na tome, videla sam te poruke, pretpostavljam, evo i Miće dodao da je Jelko Kacin, uz epitet koji ga je pratio. U svakom slučaju te poruke smo i juče iščitavali, ali nisu samo poruke lidera
iako znam da mnogi gledaju samo to, ja nekako pratim i onu drugu stranu, to su stvari koje narod prosto poručuje i mogu da primetim i zanimljive fotografije koje su kružile društvenim mrežama, gde naravno u jednom kafiću imate u Podgorici čovek časti jeli, one koji su glasali za UNESCO, odnosno protiv prijema Kosova i sebe postavlja u kategoriju da on nije ono što jeste vlada, a na kraju krajeva ja vas još jednom podsjećam i zaista apelujem, pošto videla sam malo pre da se da prolazi ta priča dubljeg jaza koji se pravi između Srbije i Crne Gore i u tom smislu, jeli, kako su, čini mi se, negde da li u Leskovcu odgovorili ili kako već, omladini iz Crne Gore i nekom njihovom pozorištu i tako dalje i tako dalje. Ajte, ne brkajte babe i žabe, Milo i kompanija nisu narod Crne Gore, oni su samo što i nama Vučić ovde i u tom smislu da ostanemo trezveni i kažem da prosto ne nasedamo na sitne provokacije. Vili pita kako beše adresa radija, ulica i broj, Višegradska 6/1, Snaga naroda, to smo mi, inače poznati kao internet radio koji jedini nema cenzuru u Srbiji, koji se trudi da prosto nekako, što bi se reklo, upre prstom tamo gde najviše boli, a boli nas skoro po svakom pitanju. Ostalo mi je još svega par minuta i u tom smislu, evo, čisto da znate, Blic će vam danas pričati i to će verovatno onda biti i po nekim drugim medijima, oko otmice, naravno, koja se desila u Libiji. Bija molila Dačića povuci Srbe iz Libije, međutim Dačić kaže za Blic, ambasador Potežica je bio upoznat sa preporukom Bije, ali je smatrao da treba da ostane u Libiji. Takođe, danas nam donosi priču o otvaranju poglavlja, ostale kritike zbog medija i tako dalje, šta sve Vučić očekuje. Ima tu raznih izjava, međutim za danas mnogo značajnija stvar kao crveno podvučeno ispitivanje svedoka tužilaštva u specijalnom sudu, nastavljeno suđenje za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije, Stevan Nikčević, nisam izneo dosije Ćuran. Kurir, normalno da se bavi Željko Mitrovićem i to je udarna tema, Mitrovićeva ljubavnica ubijena pod znakom pitanja, Željkovi pozivi izbrisani iz telefona, kaže soba u Hajatu u kojoj umrla devojka vlasnika TV Pink bila je potpuno očišćena pre nego što je sobarica otkrila telo i pozvala policiju, kaže Nada Bodrožić. Ivina majka, imali su 12 sati da sklone sve dokaze, takođe ima tu još po nekih priča o nekim drugim ljudima, naravno sve vezano za koje kakve pronevere, otimanje, evo vidimo sad ubistvo pod znakom pitanja. Svašta su oni jedni drugima radili i sve odlično znaju ko je koliko prljav i čuvaju sve te podatke kad dođe stani pani, ali to je njihov problem. Dakle, alo, bahata ministarka pljunula na srpske junake, da, na pitanje zašto Jadranka Joksimović nosi naopako okrenutu Natalijanu Ramondu, simbol stradanja i vaskrsa Srbije u Prvom svetskom ratu, iz njenog kabineta poručili da ministarka nosi kako joj se svidi. Pa dobro, žena je to videla kod Cvetić, nije znala kako se nosi, kakve to veze ima, mislim, ko je rekao. Ali dobro. E, Dnevnik takođe o Evropskoj komisiji, veki... Pa dobro, žao mi je, moram da završim svoju emisiju, začekaj malo. Čula te? Dakle, Informer kaže sledeće. Afera reke trese Srbiju, Bogićević Tadić mi rekao da Rodiću iskeširam 1.000.000 evra, pa eto, to je te silne cifre o kojima se priča, ostalo uglavnom imate u sportskim vestima, svašta nešto, i mislim da je to, i tu čak ne možete biti zaobiđeni u smislu da ne vidite koje kakve ludosti i gluposti elem. Da ne zaboravimo, jel tako, istorijski čas na današnji dan, primir je u Prvom svetskom ratu, obeležava se svake godine, od, evo, kod nas konkretno 2012. inače, u znak sećanja, jel, na primir je potpisano između saveznika i Nemačke, označilo ujedno prekid neprijateljstva i kraj rata. Inače, proglašen je kao nacionalni praznik u mnogim savezničkim zemljama, u znak na stradale tokom prvog rata, prvog svetskog, odnosno tako tada zvanog velikog rata. Samo jedan podatak, jeli, Srbija je platila velikim žrtvama,
Znamo i sami, tokom ratnih operacija i zločina neprijateljskih vojnika stradalo između 1.100.000 i 1.300.000 stanovnika, što je gotovo trećinu činilo našeg stanovništva ili čak oko 60% muške populacije. To smo znali, ali eto, nije loše pomenuti. U svakom slučaju, još jednom se evo podsjećam da danas privilegovani ne rade, jer samo privilegovani u Srbiji imaju zaposlenje. E sad, u kojoj kategoriji su privilegovani i šta to znači, dobro je razmisliti. Bojim se da te privilegije nisu baš bog zna šta. Na samom smo kraju, vekim jedno 7 puta više najavi himne, čujem, ali moram završim svoju misao negde, pošto sam i tu kritikovan, kaže neki put ne završiš misao, kako ću kad me svi prekidaju, kako, ajde ljudi moji. U znak eto zahvalnosti danas će se vrtiti himne zemalja koje su dale podršku našoj zemlji u smislu očuvanja kulturne baštine na Kosovu. Mada lično mislim da je jedno veliko hvala sasvim dovoljno. Dakle, to će biti ovde trenutno na našem programu, idu posle toga vesti, redovni program koji se kasnije nastavlja. Molim? Znam, da, ali dozvoli da kažem, bez da me remetiš, Oliver. Volim ja sve kem da časkam. I on drži neke sluške i ništa me ne čuje, ali kao, folira da me čuje i to je dobro. Vedran Grbin ostaje, Marija Savić tu, ako da je čujete i u vestima. Dragana Kukrić vam se zahvaljuje na današnjem izdvojenom vremenu u Srbiji, zemlji čuda. Sutra smo ujutru, naravno, od 10 časova. Ostanite uz Snagu naroda.